Come on.
kao malo. Ajde, pa ne kaže, ne. Pa tri puti bolje. Znači, bezbora. To je obično ti pijes. Kao to je tek vodi izgleda kupnič. E, a ovo, imale. Evo, čusta kato, imale. Pa ja. Prepisat ću ja lepo mas. Pa što ti to lepo da maš? Ne, ovo. Ne, ja da maš, ne gore da maš. Tako doktor kaže. Pa će njemu to lepo da splasne. Da ne da splasne, već da ga ne vole. Da prigledaš, ona će meni u zadnje vrijeme ponašati. Pa, ponovno naša. Pa ajde mi kuđe onda ona, ajde što je. Ja. Kuđe ona pa da ti vidiš što se ona ponaša. Ajde mi. Ajde, ulazi kaže doktor da uđeš. Što ja? Ulazi, ulazi, nešto ti meni ponašati. Pokreći se tamo. Vini, sadnijte se malo dobro. Još, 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 malo. Aj, ne, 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 da ste sučila! Dobro! Zdravo, je? Zdravo. Zovete doktor. Ja? Već ste primat? Je. A ona će sad je rovo se nekako. Dakle, nisam neki gazde zdravo. Ne! Zdravo, je to dre! Ja? Pa dobro, šta je ono? Zosa ti sve znao, a sad ništa ne znači. Da ti kažem malo zdrave kod reša. Pa dobro, šta je ono pa? Znaš šta? Ti treba nju, pare dvare mene. A šta? Ono. A što? Dobro, ja, da te pitam, a kojim danom? Evo sve jedno kojim danom, evo na primjer. Mo ne da je tu biće sad. Može. Pa, e, pa to. E, nije dobro, ja veš, nije dobro, ne mladim. Šta pa nije dobro? Pa po nedelju kod ja ti na pijec. Znači ja ti da se proda. A ti vrstu ti ti ja, ne znam, ne budu. Pa ti prigleda tu milovat. Ne. Hajde da u zdravlje. Nemoj ovako. Kaze šta kaze? Kaze da boleš od neke redke, neizlečive bole. Ali ne boj se, umret nećeš. Ali leka ti nemaš.